Dame i gospodo, naš analitičar večeras, Marko Vidojković! Marko, dobro večer. Dobro večer. Kako bi na početku prokomentarisao ovaj okršaj Titana u Skupštini? Obradović protiv Martinovića, digitalizacija na delu, skupštinski masakar kompjuterskim mišem. Izgleda mi kao utapanje, konačno utapanje Boška Obradovića u naprednjake. Ima nekih stvari kada Boško Obradović uradi, dođe ti da kažeš, Boško, molim ti, izađi iz opozicije, nekako idi tamo, preti je mesto među naprednjacima. Tako da, ne znam, zaista, i ti i ja smo protivnici nasilja, tako? Apsolutno. Ali, nasilje u Skupštini, ima raznih nasilja u različitim skupštinama. Ako već. Mi smo teški foliranti, znate, kod nas je nasilje u Skupštini nije doprlo dalje od čupanja kablova, iznošenja šešelja. Cipele ove. Ne, da, cipele, nego razmislio sam da li iznošenje, nad kim je u stvari nasilje iznošenje šešelja, nad obezbeđenjem Skupštine. Da, da. Znači, u ima Skupština u kojima se leše, batinaju, znači u kojima sevaju noževi, mačevi, zavisi od zemlje. I ja bih preporučio zaista ovim folirantima, ako već hoće da se šibaju, onda neka to stvarno... Mislim na Boško Obradović, u stvari, ovaj je nevinašci u ovoj celoj priči. Jer znate, kada pokušate da udarate Martinovića, on je, to je kao da pokušate da udarate drvo. Znači, neće se ništa osetiti. U stvari, John. John, pošto je obraz John, čelo, nos John, tako da kada ga pogodiš mišem, to zaista čak iz drugog puta. Znači, Boško, saberi se, brate. To je dobar slogan za neku buduću kampanju u Dveri. Zato što stvarno nasilju nema mesta u demokratskim sredinama, prema tome, pošto ovo nije demokratska sredina, ti svojim nasiljem propadaš tamo upravo proti čega. To je u stvari, ja sad sam skapirao, pa to je njegova predizborna kampanja. Njega štiti poslanički imunitet, donekle, i ove druge isto. Ne znam, ima drugu snimku iz Đuka Moler, Vlada Đukanović. On je isto tu zamahivo i tako. Jedno odvratno, ja bih volao da se stvarno potuku Đuka i Martinović, ne, Đuka i Boško Obrad, ne, Đuka i ova... Dobro, nema veze, ali... Kako se naslađuje dok pravi ove kombinacije, ga vidite? Ne znam šta bi pre. Neće Đuka b***a fine životinje. A zašto ga zoveš Đuka b***a? Ja ga tako zovu, njemu to nadimak. Nego zovem ga ja. Ne, ne, to je oni Moler je, Đuka Moler. Đuka b***a, Đuka Moler. Zavisi, u ovoj situaciji je Đuka b***a. Predsjednik Vučić ove nedelje susreo se sa svojim arhi neprijateljima Sorošem, doduše Sorošem juniorom i Zoranom Zajevim. Da li je ovo možda nedelja pomirenja? Je li Vučić sad u nekom Pepe i Maz fazonu? Mir i ljubav, obična voda, gledanje sa mosta? To je nedelja našeg pomirenja sa svojom crnom sudbinom. Zato što Vučić radi upravo ono što radi sve vreme kad je reč o inostranoj politici, uvlači se svima. A ovo je fina emisija. Šlihta se svima, dakle, na koje god može da naleti. I u tom svom haosu koji... To se zove izbalansirana spoljna politika. On to radi zbog tebe i mene. Zbog tebe, u stvari. Ja nemam emisiju na nacionalnoj frekvenciji. Zbog tebe. Čisto da ne znamo kako da reagujemo na to. Znaš, on to radi i naslađuje. Ne bi se on nikad sastao ni sa Sorošem, ni sa Zajevim, nego zbog tebe, Kesiću. Ovdje sad da vidim kako će da me zadržaš. Ako se vidim sa Sorošem, jasno je da šta on radi, on sve pokušava da nas izludi, to mu uspeva, a tamo pokušava da se proda gde god treba. Da li je Putin, da li je Xi Jinping, da li je Soros stariji, Soros mlađi, Clinton stariji, Clinton ženski, da li je Trump, da li je Melania, šta god, koga god nađete van granica ove zemlje, njima se Vučić šlihta. Tako da ovo je jedan uobičajeni njegov spoljnopolitički nastup. Samo ne treba čitati, previše čitaš i te tabloide, znaš. Ako nešto napiše Informera da je Soros ovo ili ono, nije to upućeno tebi. To je upućeno glasačima SNS-a koji ni ne razumeju uglavnom ko je Soros i ko je Soros junior i ko je ženski Soros. Do sada smo se uvek pitali smo se, čekaj, šta je ovo, jel nas ovi zezaju? I konačno je jedan ministar javno priznao, evo, kao gospodin Šarčević, da se šali. Jel tebe nasmijala ova šala o vršnjačkom nasilju i zašto ne? Znaš šta, treba razumeti i ministar. Koje on godište? 1959. Pa, znači, on se nalazi u jednom odeljenju
u kome ga maltretira jedan mlađi klinac, 70. ili 71. 71. 71. godište. Ako mislimo na klinac. Mislimo na tog, da. I ovo me zaista piše, ne ministar, nego i njemu piše šutni me, muči me, gazi me, jer znamo kako ovaj klinac iz odeljenja, ovaj nezgodni, voli da... A velik je, izvrtljiv. Znaš, nije zezanje. Zato ovo... Ovo su njemu dečje igre. On kada dođe iz predsjedništva, sa sastanka, iz podzemlja, ne znam, Pacovskog kanala, gde li se oni sastaju, on dođe toliko pun trauma, toliko izmaltretiran, da on kada vidi dva klinca, brad, ovaj mali, posle dobri drugovi, idu to, a ja moram sutra opet u odeljenje kod onog mu. To su traume, to su traume. Tvoj najnoviji roman, E, baš vam hvala, je idealna knjiga za sve koji vole politiku, naučnu fantastiku, bivšu SFRJ, televizore E i Niš, paralelne univerzume, mrtve ustaše i četnike, stanje pijanstva, seks u troje i druga Tita. Marko, kome je još namenjena ova knjiga? To je to otprilike. Pazi, izgleda, ima puno takvih, zato što je ona iznenadila čak i mene. Svi znate, imam ja nekoga iskustva u pisanju i objavljivanju knjiga i ona je zaista u ova prva dva meseca svog književnog života došla do prvog mesta top liste u Srbiji, ali je stigla i do vrha liste u Hrvatskoj, gde takođe postoji njeno izdanje, tako da sve to što si opisao izgleda spaja naše narode, odnosno čitaoce na ovim prostorima. Moram da priznam, nakon čitanja rado bih živeo u paralelnoj ovoj Jugoslaviji. Tebi bi uhapsili, sigurno. Komuni i mene isto, i onda Goli otok i čao. Ali da ne spojlujemo. Da, hoćemo da najavimo i promociju. Sve ćemo da najavimo. Kaži, kad? Brzo. 29. novembra, što je logično, u Dorćol placu u 6 posle podne, govorit će drug Draža Petrović i drug Teofil Pančić i moja malenkost. Dođite, svi ste pozvani, ne samo svi ovde, nego i svi dragi gledalci. I ti, Kesiću, dođi, Dorćol plac je tebi, maltene, učiluk. Dami i gospodo, preporučujem od srca knjigu E, baš vam hvala. Brzo se pročita i posle vam je žao što ste završili, a ima i smešno. Gospodine Vidojkoviću, E, baš vam hvala. Idemo na reklame, popijte čašu vode, ja plaćam.